pogača koju pravimo za Uskrs ili neki drugi dan, pošto zaista je lepa i lako se pravi, pa možete kad god, ali kada je ovako Uskrs, onda u sredini ostavimo jednu rupu za jaje. Pokazat ću vam kako se pravi. Vrlo je mekana i lepa. Pritom i za početnike sam objasnila korak po korak kako da naprave ovako ove pletenice, pa da izgleda ukrasno, da kažu wow, ali si se potrudila u stvari, ili potrudio, a u stvari nije mnogo teško uopšte. Mislim da svako zaista može da je napravi i to vrlo brzo i lako. I ja sada predlažem da krenemo na pravljenje ove pogače, a kasnije i da je probamo. Pravim pogaču koja je odlična za Uskrs da se napravi, može čak i za Veliki petak zato što je postna varijanta, a može bilo koji drugi dan jer je stvarno fantastična. Evo ovako, korak po korak, početnici će sigurno napraviti iz prve. 600 grama ovdje imam brašna i sada dodajem sljedeće stvari unutra. Kvasac, jedna kesica ovog suvog, stavim unutra. Ova ima 7 grama, može i 10, nikakav problem. Zatim, evo to ću malo samo da izmešam. Dodajem ovdje 300 ml vode mlake, dakle ne više od 37 stepeni i 100 ml ulja. Pored ovoga dodat ću sada i vrlo malo šećera i soli. Evo kašičica soli i pa recimo jedna kašika šećera, pošto ja stavljam ove male, stavit ću ovo 3 šećera i sada ću sve to da umesim. Naravno, ova količina brašna nije crveno slovo, odnosno slobodno, ako bude bilo potrebe ćete dodati još malo, ako bude suviše gnjecavo, mada ne bi trebalo, jer različito brašno različito upija i nema tu 100% tog pravila. Sada ću rukom da umesim do kraja i to je to. Ne dodajem mlijeko, ne dodajem jaja. Mislim, pravi mi takve pogače, ali moram da priznam da se ovo testo, kako za kiflice, tako i za druge stvari, pokazalo ubedljivo kao najbolje. Ako dodajete jaja, čisto da znate da se više rasipa. Što više jaja, sutradan u stvari nije onoliko lepo testo kao kada je bez jaja. Sad ako baš želite, vi slobodno dodajte, neće ništa smetati, samo ćete dodati mrvicu više brašna i to je to. Evo, ja ću sad samo da izvadim ovdje malo da malo lepše premesim i onda vraćam nazad u ovu činiju, poklopit ću i ostavljam da nadolazi testo. Bukvalno to je to, ništa više. Bitno je samo da ga evo dobro umesite malo rukama i to je sva mudrost ovoga sveta. Poslije ću vam pokazati na koji način možemo da je oblikujemo tako da bude malo lepša, da bude ukrasna s obzirom na to da je pravimo sada za Uskrs. Evo još malo i mislim da će mi biti taman fino. Sam je, evo, jednu lopticu fino napravila. I sada stavljam je nazad ovdje. Opa, ovim ću pokriti. Vraćam je. Možete da malo premažete blago uljem i nakon toga, evo u meni je kesica za zamrzivač, samo sam je onako malo isekla da mogu da je otvorim. Prekriću njome, uglavnom prekrivam njome zato što ne volim da vlaga izađe iz testa i potom ostavim naravno mesto ovako da ono može da se podigne i nadođe i onda još i krpom i na toplo mesto onoliko koliko vremena imate, minimum sat vremena, a ako bude 2 bit će još bolje. U svakom slučaju sat je dovoljno. I evo nakon više od sat vremena, možda čak i 2, svašta sam radila u međuvremenu i bila na polju i sa decom u parkiću i svašta, evo ga. Gotovo je testo, odnosno nadošlo je, tako da možemo da radimo dalje. Sad, ovdje ću malo, imam brašna, da eventualno pobrašnjavim, ali ne treba mnogo. I da izbacim lepo nadošlo testo. Moram ovako, lakše mi je, ali vidjet ćete već, evo ga, tu je. I sad ću samo malo da premesim
Nemojte da trpate previše brašna, prosto da kasnije ne bude pretvrda pogača. Evo, baš se lepo i mesi sada i sve. I sljedeća stvar, kako ćemo da je oblikujemo, da napravimo neku lepu formu, a da ne bude previše teško i za početnike. Na 3 dela ću podeliti ovo. Inače, kada bih radila malo komplikovanije, mogla bih i na 4 ili 5 delova, ali 3 će biti sasvim dovoljno da dobijemo jednu finu, ukrasnu pogaču. Ovo je malo manji. Dodat ću još malo tu. Evo ga tako. I sad ću sve te 3 loptice malo da premesim. I onda ću da ih razvijem u krugove. I sad, ovdje imam i ulje i maslac u odnosu na to da li želite da bude posna ili mrsna. Zašto je pravite? Pa u odnosu na to ćete da koristite ili maslac ili ulje, ali tek u sljedećem trenutku. Evo ovako. Dakle, pravim jedan krug od sva 3 testa, vidjet ćete, a između ću malo da namažem, da bi kasnije mogla lepo da se razlista. Ne morate ništa da bude sad pravilno, ne brinite početnici kako god da vam ispadne krug, jer kasnije onako ga zasecamo pa pravimo tamo nešto, neke pleteničice. Gledam po plehu u kojem ću praviti, ali svakako mora biti veća od pleha jer, kao što sam rekla, posle nešto zasecamo pa pravimo i onda će se smanjiti svakako prečnik. To je dakle jedan krug otprilike. Sada ću da ga stavim na papir ovaj spek, da prebacim. Evo. Jer ću posle tu da slažem i ostale. To je dakle jedan. Idem sada, stavit ću ga tu sa strane, na drugi. Da isto tako razvijem. I sad, pre nego što prebacimo, još malo ovaj da razvijem, pre nego što prebacimo na ovaj prethodni krug, evo, tu ću da ga stavim, njega ćemo, moguće da bude lepše da se vidi, da premažemo. Dakle, ovaj prvi krug ćemo premazati. Ako pravite za vreme posta ili postite, onda možete uljem da premažete. Ja pravim za baš Uskrs, taj dan, tako da ću maslacem. Otopite vrlo malo maslaca, ne treba vam ne znam koliko, i onda premažete. Evo. Kad ste premazali, sada na nju prebacujemo, na taj krug, prebacujemo ovaj koji smo upravo napravili. Evo ga. Ne brinite početnici, ne mora biti ništa savršeno, precizno. Evo, sad samo povučete tamo gdje vam fali i to je to. Ništa ne brinite. Eto kad se. To je sada to. I sad pravimo isto tako treći krug. Tu je. Za ono malo naprednije možete da napravite samo tanje i onda više krugova, možete i 4 od ove količine testa. Ali pravim tako da može sigurno svakom da uspe sada. Tako. I sada ćemo ponovo uzeti ovo gdje smo već stavili, prebaciti preko. Ovo prebacivanje samo, evo kao što ste vidjeli, preko oklagije i lako se prebaci. Evo ga. To je to. Sada ga opet malo povucite tamo gdje fali. I sada ćemo uzeti i dodatno sve isklagijati. Zašto to sad radim na pek papiru? Zato što ću posle sve tu i da sečem. Onda ne bi bilo moguće bez ispod pek papira da prebacimo u pleh za pečenje. Eto, to je razlog zašto to radim. I sada ćemo ovako sve 3 zajedno da dobro još rasklagijamo. I nemojte da brinete to što je veće od prečnika tepsije i treba da bude. Vidjet ćete posle zašto. Gledajte sada.
Ovo je moj pleh, vi naravno radite u odnosu na vaš. Pogledajte koliko je šire. Da, ali neće biti sada kada uradimo sljedeću stvar. A to je, evo samo još malo. U sredinu ću staviti jednu čašu, ona će mi biti eto kao neki reper. Gde je središte, gde je centar. Evo, na primjer, hop, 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 pa recimo da je, samo gledam otprilike, to bi moglo biti to. I sad ću ovako da udubim. Evo ga, tu mi je to mjesto. Još ću malo jače da udubim. Možete bilo koju čašu da uzete, potpuno je sve jedno. Tako. I sad, prvo idemo, znači ne idemo skroz do centra, ostavimo ovaj malo deo prazan, jer tu ćemo na kraju, kada se ispeče, da stavimo jaje. A i ne morate, možete da stavite sir, mislim, kako hoćete, ako nije Uskrs. Dakle, prvo idemo na četvrtine da isečemo testo, odnosno, da, evo ga, da ga lepo isečemo, tako je. Potom ćemo ići na osmine. Evo ga. I sada će nam svaka od ovih osmina zapravo biti jedna pletenica. A da bismo ispleli pletenicu od svake ove osmine, moramo i nju na 3 dela, jer pletenicu svi znamo kako pravimo, uvijek uglavnom od 3 dela. Možete i više ako hoćete, samo ako znate da pletete od više. I to je to što se tiče sečenja. Sada, pogledajte, ovo mi je bila jedna, evo ovako, osmina. Uzimam i kao kad smo bili mali pa smo pleli pletenice, to sad govorim početnicima naravno, uvijate slobodno i prevrćete. Znači ovako pa ovako, svaki put okrenete. Tako i tako i tako. I za sam kraj ovo što nam ostane, evo, možete da podvijete unutra ako ne budete imali mjesta u plehu. A ako budete, neka ostane tako. To ću sada da vidim kada bude sve gotovo. Dakle, da li ću da podvijem ispod ili ne. Evo, opet prebacujem. I sada ovo što smo bili pravili iz 3 dela, iz 3 kruga će lepo, vidite tu, da se posle lista kada se ispeče. Mislim, kada je onako uzimate i kidate, bit će lepa. Tako. Pa sljedeća. I tako pletemo bukvalno sve do kraja. Nemate šta mnogo da pogrešite, ne morate da brinete i da se sekirate. I to je to. Tako. Sada ću da prebacujem u pleh. Pre stavljanja u pleh, pošto evo, još mi malo viri, samo ću da ove krajeve ovako podvrnem tu, unutra. Tako, i celu ću malo da je ovako zdudam, da bude ovako. Da je prema sredini ovako povučem, da bi lepo mogla da se, kada naraste, da ide u širinu, da ne ode tamo u dužinu. Evo ga. Samo je malo podvucite i tako, zdudajte prema sredini. Tako. I sada, evo tu mi je moj pleh ovaj okrugli. Ću da samo hop, na brzaka prebacim. To je tu. Evo ga. Još malo je sad zdudam. Bukvalno kao da se podvije ispod. Evo ga. Slobodno prstima. I ona je ovdje spremna. Ne brinite, ona će fino da naraste i sve će ovo rupice između da se popune. Sada, možete da premažete žumancetom i uljem, opet ako nije vreme posta ili ako ne postite, a ako postite onda opet možete samo uljem. Ja ću staviti u ulje jedno žumance prosto zbog boje, bit će lepša za Uskrs.
Evo tu mi je jedno žumance, stavila sam u ovo ulje. To ću da promešam, dakle kašiku 2 ulja i jedno žumance. Evo. I fino sve ovo da premažem. I onda stavljam u rernu. E sada, rernu sam zagrejala na nekih 180 stepeni, ali ću još ostaviti malo da odstoji ovako na polju pre nego što je stavim u rernu, ali ne morate dugo, možda 10, 15, 20 minuta, koliko imate vremena. Ona će svakako fino da se podigne i nadođe u rerni i da ispadne baš kako treba. Tako. Ovo je caka da bi nam ovo mesto u sredini ostalo za jaje, ako želite. Ako ne želite, pustite tako da se speče i taj deo će u središnji lepo da naraste i bit će super. Ako želite da ostavite mesto za jaje, a da ne naraste, onda moramo da stavimo nešto što smije da ide naravno u rernu. Pa je meni ideja, evo stavila sam malo pirinča u ovu foliju. Prosto da bude teško da ostavi mesto to tu. Evo ovako. I tako će da se peče. I onda će se okolo nabubri, a ovo neće. Kao što sam rekla, ovo sad bi trebalo malo da odstoji, ali ja stavljam odmah u rernu, meni je zagrejana i vidjet ćete i tako će biti dobro, bez prethodnog sada još malo stajanja. I evo, prošlo je otprilike pola sata. Imajte u vidu da stvarno rerna je uvek različita i da je drugačije potrebno vreme da bi bilo gotovo, ali evo ja sada gasim moju rernu i vadim. Ali je vruće. Sad ću. Evo, opa. Ja sam pred kraj posljednjih 10 minuta stavila preko ovaj pek papir, čisto da mi ne izgori, ja ne volim kada je odozgo baš onako reš pečena, a da bi unutra bila mora biti lepo pečena. I sada sam je evo tek izvadila iz rerne, vrela je. I sada ću je ovako, naravno vi sačekajte malo, ja sad zbog snimanja odmah vadim, vi možete da sačekate. Tako, sad ću da sklonim ovdje ovo. Da je hopa, evo ga. Tu stavim i sada ovo što je u sredini bilo mogu da izvadim. I ostavilo nam je taman rupu jednu, evo kao što vidite, za jaje da stavimo. Samo sada je jako vruće, neću odmah da ga stavljam. A jako dobra ideja. To mi malo prepalo na pamet dok se peklo, moram da priznam. Kada nije Uskrs i kada nećemo staviti ovako u sredinu jedno jaje, može da bude crveno, kao čuvarkoće, može koje god hoćete. Dakle, kada nije Uskrs, vi možete da napravite ovako i malo veću ovdje rupu, a može ovako jedna, sasvim je dosta. I da onda stavite ono što volite da jedete uz ovu pogaču. Naprimjer, to može da bude kajmak, pa da stavite puno kajmaka. I onda kako kidate, umačete malo. A ako hoćete slatko, možete da stavite unutra puno pekmeza nekog. Ili ono što sam ja smislila za moju decu, a to je neki kremić koji oni vole ovako u sredinu. I onda kidate, malo tumačete i to kada nije Uskrs. Sad kada jeste, stavit ćemo jaje. Evo, ovo tu nam je gotovo, ne treba nam više. I evo sad za kraj izabirat ćemo, na primjer, da li ovo mramorno. Ja bih stavila zeleno, meni se ne znam zašto ovo zeleno baš ovako jako sviđa i lepo uklapa, ali stavit ćemo evo sada ovo. Na primjer to. Da. I to bi bila ta lepa pogača. Evo, sad sam malo ovako dekorisala da budu jaje s ove strane. I sada ću fino da vam pokažem iznutra kako je lepa. Evo ga. Još uvek topla i vruća. Pečena divno. Zaista je da znate, veoma je vrlo ukusna. Veoma meka. I to je najviše odlika ovog testa. I sutradan bude, ako ne pojedete cijelu pogaču odjednom, da znate, sutradan je zaista i dalje meka. Tako da ne morate da brinete. Vrlo, vrlo ukusna. Kao što ste vidjeli, može biti i mrsna, može biti i mrsna varijanta, kako
želite. U svakom slučaju ukrasit će vaš vaskršnji sto na veoma lep način, a kada Uskrs nije, onda sam vam rekla već koja ideja može, jer zna se da kada je najukusnije, onda je B.